Kiša narode, a? Eto, a mi se ponadali. Znači, ja vam ovo snimam dan u Čebadnjaka, 23.12.2022. Temperatura 8,5 stupnjeva. Vani je, sad je znači trenutno 15.22, a 8,5 stupnjeva je. Južina, kiša. Više sam volio da je minus 20, vani da je snijeg, inje, ali nije tako, šta ćemo. Idemo ja, malo. Pa dobro, mislim, ali eto, volio sam da imamo bijeli Božić, ali godinama ga nemamo nekako. Vidi, vidi, Lutko, gdje si, šta ima? E, baš gledam koliko sam puto McDonald's jel. Ha, pa dobro, šta, gledaj, koš opet, šta ćemo? U njemu sam stvarno najviše od McDonald's jel. Evo vidite, lije. Daš pada. Pada, ljudi, opasno, kiša. Idemo malo. Nešto smo se ufurali, ići ovaj novi Kaufland, nešto nam je praktičan. Ne, znaš zašto, imam tu Rossmann, možemo sve tu kup što treba, onda tam imamo hrana, sve tip top. Pa ima sve, znaš, sve tu možeš pronaći. Sve tip top. E, ljudi moji, evo vidite, ja vas malo vozam, pa ćete malo vidjeti, jel ima raj. Sam sam tu telefona, kiša pada, pa kad izađeš snimaj. Jel ti sumnjaš u moje vozačke sposobnosti možda? Ne sumnjam, ja, ali... Taman dođem do ulaza u trgovinu i onda mi padne na pamet da sam zaboravio prazne flaše da vratim. A gužva ljudi, katastrofa, narod navalio u kupovinu, valja svi ovo za praznike. Biće ih i sutra dosta, ali ima ih po me i danas. A? Ima ih, to u prič, a? O, flaša. Kiša. Kiše. Dobar dan. Izvolite. Šti li ja? Pa sve jedno, mogu i, mogu ja, moš i ti. Ne, nikakve veze. Molim te, drži spisak. Evo ljudi, evo spisak. Šta kaže? Hrana za novu, pelene. Od 4 do 8 kila, vlažne maramce, što je najvažnije. Da, da, da. A šta traš? Mandarine. Mandarine. Ajde polako, naćemo, nigdje mi ne šurimo. Ti kažeš, imamo mi vremena. Hoćemo malo da prošetamo. Ovo je dosta voće. E, a? To su ti zlato naranđe, ti se zeznula. To su ove naranđe za soka. Nemoj mi reći. Saft oranđenja. A, evo ga, klementina. To ove baš te su fino guve. 2 eura je kila. Šta si rekla kakvu salat praviš? Miješanu. Oba dana? Zelenu prvi dan, a drugi dan miješanu. Zelenu prvi dan? Da. A, negdje sam vidio se... A čekaj, štaš miješanu? Miješanu, uzet ću jednu papriku. Ja moram vagati. Moraš, piše lijepo. Ja, ako moram, otpij lijepo i svagaj. Ajde, svagaj nuka. Ne, idemo. Povrće. Šta je ovo? Paprika. Paprika. Luka, kakva je situacija? Pa kupit će gotovo, kad to je salata, onda ne treba luka.
imam kod kući. Rekao u ovu salatu da luka ubacuješ miješano. Ubaci, imam tri lata. Imaš? Ah, pa onda dobro. Ako imaš toliko, onda su dobre. Iju, ode kesa, a? Uzmeš novu. Molim, ti ćeš evo izbavljati krastavac, ono ne ide na valku. Ne. Čekaj. Ti je na komad. A, to je cijena po komadu, da. Da. On ne mora na valku. Ljudi, zelena salata se sva rasprodala. Nije, nema. Nema mladu kukara. Dobro, nema, kupću sutra. Sam mi napišta da kupim kutučina sutra. Evo lubenica, kaže, male lubence, 3 eura. Bože, pa nima pola stvari. Ajde, imaš tam paradajza. Paradajza ima. Da vidimo šta kaže cijena ulja. 2,69 litra. Pa evo, ajde to ovaj šta. Sam i njega treba malo probrat, nije bog sna. Doćem da i njega kupim sutra kod Turčina. Nemoj, ali on je lijep, sladak. Misliš? Je, dobar je. Mamo, znači paradajza. Znači... Našla? Jesam, isto ti je na komad, ne moraš vagati. I on je na komad, da? Dobro. To mi je najdraže kada moram vagati. Sada vidim... Malo tuca. Malo pistacija. Malo vidim ovo, ovo isto je dobro, a? Vidi ga. Vidimo kak' je omekšivač, koji ovo koristiš? Lenor. Sponsor ovog videa je Lenor, to je šlanc. Vidimo narode, čega ima kiksići. Da je vidim, kakav je. Ovo je. Pa dobro je to. Ovo je, ovo. Daj, koliko još? 2 komada, jel? 2 komada. Daj. Daj mi te. Evo se. Ovo je fura. Dajmo. Od šok švicarskog sira. A ovaj kakav je? Pa, znaš šta, on je dobar sigurno, ali je nezgodan za sjeć, znaš te. Kako što od njega napraviti u rednu platu? Evo ti ne znam, da vidim ovaj. Ti ti goš ovog švicarskog? Može njega ne jedan. To ne možeš pogriješiti. Maš, kak' ja ćeš... Sam zatvori da gledamo da se ne... Aha, ok, imam nešto neki zanimljivi. Da vidim šta je. Da vidim kak' je. Austrijski neki. Pa dobro, ajde ovaj ćemo ubaciti. I uzet ćemo još ovaj, to je dosta sira. Mamoš. Okej. Okay. Od šovi mekani uzeti jedan. Uzela kao... sam. Ne, ali ovo kao kamember naš. Ma ne, to ne. E, ajde ovaj ti jedan je lijep, bude to dobro. Ajde, zašto ne ovaj sa biberom? Ajde, ćeš, oko mene prijaš. Ma neće, vidit ćeš. Ovi su super, ima baš ko voli vake ovaj. Ovi su dobri. Dobro. A šta traješ, obični, jel? Neću obični. Višnja je taj. Taj je dobar. Ovo je nešto na uvlašnju. I ovoga s ovim sjemenkama isto, naš. Pa da, ta i ta je nas. Koliko? Pa što te jedan četir, ajde. E, super. E, čekaj,
samo da krišam. Križa je lutka. Ovako. Aha, krompir salato nisam našla. Ajmo ovamo gdje je fant, gdje rimolada i to. E, tu ti odmah ovdje se. Ima ova njiova remulada. Ne, što fali njiova? Ne, znam baš ova, no, da ste prošli put rekli kao da me neka sladunjava nešto. Ma dobro, bolja mi je mayoneza. Mayoneza. A, evo je. Gdje ste vi? Evo ti remulada, vidiš. On mi baš neku boju na koji ima fin. On je fin. Dobar je, dobar je. Dobro, ima svašta umiješano, to je dobro. Znači, samo ulje i sirće. Evo ti paprika, ljevena, slatka. Da, jel nema ono, ali da ti šta ćemo s tobom? Pa nemam gdje s tim. Pa da prisutiš u nešto, ovo ti je baš dobra. Da može stati u ono. Može. Pusti ti to. Dobra, da upiđam. Jel vidiš vegetu i... Kako nema vegete, ne vidim je sada. Nisam našao one prave vegete, ali ovo isto piše kao mješavna začina, kao neka imitacija, ajde. Poslušć. Ipak ću uzeti ovaj, bolje mi zla. A mislili smo da nećemo naći ovih suhih, a ima je ovdje. A šta je ovo? Šta piše? Joj, ovi su dobri. Ovo je super. Umiješaj naš raznih. Uzmi ovi šareni. Uzmi večeras odmah za uskavu. Čula? Uzmi večeras odmah za uskavu. Odmah da isprobam, da ja te kažem je li to valja ili ne valja. A šta s ovi sa sezamom, što je ovo sezam kekse? Ovo hraj, gdješ možem prostiti da uzmiš. Aj, ovo je dobro. Čekaj, šta je to? Arapska... Nešto od griza. To je kao ona mirna, pa ti Španja nešto. Nešto onako safno. Ali nemoj, ukupnjamo i suve. A bolje i suve. Ništa što ne moram sjeći, ništa što me ne oduzma vrijeme. Evi ovi su. I to je nešto arapsko. Ništa piše. Šta je ovo za... Bak, piše... Piše kao baklava. A ne, to je onda... Punjena sa ovim vragovima. Lješnjacima. Ovo su kokosovi, sam stavila, jel? Nisam. Nisi toga uzmala, jel? Jesi uzela ovi šareni, jesi? Dva paketa. Dobro. A ovi šareni, reko jesi uzela? Koja? Ovi, vamo, vidiš ove ovdje. Dva paketa. E, super. E, čekaj, ovdje možda ima fant, ti si meni rekla. Ovo je zanimljivo. Ček da im, jel ima Fanta? Šta je ovo iza? Da vidim. Za ovo je supa. Ima Fant za graha. Ako ima za paprike isto je. Da, ali ovo piše kao piše za grah i tako čorbe, ali nije baš da piše za... Sad, ali taj valja ubaciti u sarmu. Bolje da kupim sutra kod Turčina. Kup ću ja tebi sutra. Evo ga vidite ljudi. Čokolino 2,59. Šta je ovo? Ma umiješaj pa hajde. Šta je daj? Ovo ćem sa lijepte. Volim čiste kolače na tamo. A šta je ovo?
Ovo je sa pistacijem nešto. Ne znam, moram pročitati, sreće. Je. To je nešto sa pistacijem. Nešto sa grisom. E pa to nije loše. To, evi sad koliko sam uzela. To je više. Ovo dva paketa, ovo jedan veliki, ovo tu i ova dva. To je dosta. Ajde, pa dobra, ja šta. Čekaj da vidim. Joj, a dobro. Ona nije dinita. Je, je. Ma to je jedan dinita. To nije sine dinita. Pa je, pa slušaj mene, je. Je. Vidim. Ona je piše da je dimljena i da je kao u onoj salamuri. Hakse, rođo, hakse. Ha? Rođo. Dimljeno, znači mi se kupito. Kiseli kupus mi treba. A gdje je to sad? U Turčine. Ajmo. Narod, evo, u Kauflandu smo gotovi. Sad još jedino odemo u onaj, kak se zove? Rosman i u Tursku radnju. Rosman i Turska radnja. I to je to. Jer ovdje nismo kupusa naši, nema ga. A nekad je znalo biti, ali sad ga nema. Možda ima, ali ja ne znam gdje. Mi ovaj put nismo našli, pa ajde. Fan. To kod Turčina isto. Imam je ovdje spisak. Sve sam križala što sam kupio. More. Ljudi, evo ubrusa da mogu brisat i danju i noću. Evo za maloga, tam neki malo pelina, vlažni maravica, tariguze. I onda smo u pravilu riješili i ovo ovdje. I možemo napokon ići u tursku radnju, uzeti tamo što još to treba i to je to. Evo ga, narode. Obavljeno kod Turaka, sve. I ovako će... Možeš na ovo, ovo ništa neće biti. Moram staviti. Ajde, prvo ti ovo, čekaj. Moš prvo kupus. Stavi kupus. Kupus i grožđe. Grožđe malo po mjeru stranu. Ljudi, varaždinski kupus. Ali ne može to sine tu stati nikako. Otiće mi zelena salata. Pa dobro, stavi zlatu, zelenu salatu iza na sjedala. Ako je sam do zelene salati. Dobro, ajde. Šta još tu imaš? Znači ljeveno meso. Ljeveno meso, pa i ono može tu kod kupus. Što mi sam pomoći otvoriti ovu vrećicu? Super. Varaždinski kupus, ljudi, varaždinski. Obavili. Koliko? 4 sata nam je trebalo. Pa dok obiđeš ovo, dok obiđeš ono, znaš, ne ide, je zgodno. Ajde, gotovo je. Dobro, bitno je da je se sredilo sve, sutra lagano. Ja ovo vama sad snimam. Dan uči badnjaka, jel? I onda sutra smo tako, standardno, svake godine smo zabaviti istim stvarima. Sada je babi, kad ti uči. Ulazi jedna ženska u auto, jedna baka vam pored nas ulazi u auto, ali ima mlada koja drži da ova ne ogrebe. A šta će? Ali dobro, čujte, godne su. Nemoš ti... svi ćemo doći u te godine. Je li tako? Tako je. Ah, je. Daj Bože da živi. Što kaj je izet, daj Bože da ti doživiš. Da nemaš kose i da ti trebaju naočale, jel? Pa živa isti. Nije ni to u svakoga. Je. Ali... Narode moj, ovdje vam je što se tiče temperature, taka južina, tako je katastrofa. Ni najmanje ne liči, znači, na, što se kaže, na onaj, na Božić. To su ovaj ljudi što su ovi parkirali ovdje. Ljudi su nervozni kroz grad. To je uvijek tako pred praznike. Idu u nabavu, sviraju, gužva na kasama, narod nema strpljenja ni za šta. Samo daj, vozi. Ne znam šta im to treba. Lagano ljudi kad nešto obavljate, znači nema žurbe, fino, odete u trgovinu, polako uživajte, razgledajte malo proizvode, dojete kuć pa to lijepo istovarite, pa popijete kavicu. Pa sam sebi čovjek nabije stres. Je, živaj. Ljudi, danas je stres polis broj 1. Je. Sve lagano moraš u životu živit, ne možeš ti, je li tako? Ako skrenu u nabavu,
gužva, pripremi se na to. Ok, neću imat panike, polako. Bio je neki, evo sad, ja znam, mene to pričavam, dečko je u Osijeku. Kaže, bila neka ženska polagala za auto. I nervozna, ona super vozi ženska, znala, ona sve naučila fino od instruktora, sve to bilo dobro. Ali čim ženska ljudi izađe na ispit, uvati u trema i ona ili nestani na stopu ili neku glupost napravi i ona pani. Kaže njoj taj instruktor, znaš šta, ajde kaže, idući tjedan, kad budeš izlazila pred komisiju, ajde kaj molim te, uć kaže u prvi kafić, kaže popi jedan pelinkovac i onda sjed za volan, onda ću položiti. Pa smiri se brate, kud letiš tako, je li tako? Pa ne smiješ ti nigdje biti kiša. Možda i snijeg čak miješa, nešto mi je smiješno. Ali ne može biti snijeg tako toplo. O, stigla ispomoć ljudi. Gledaj, vidi leđa za nosit u... Ja mislim da je vama bilo ipak gore. Za nosit u stepence, vidi leđa, Miro. Ja mislim da je vama bilo ipak gore. Ma nije, dobro. U trgovini ja tu stvarno ne vole. Dobro, pićemo moš mi sutra, to nije... Ma ja i mi rekat ćemo, ništa. Znaš ti šta, ti samo one... Uzneseš ono lagano, lagano papir i tak tu. Može. Ovo, joj, Mirkan toba. Šta ima bolan kod te, kak si ti? Ništa, evo. E, dobro. O, vidi kusura, o, vidi kusura. A, e, na šta još sutra? Pa imate one plastične, one isto. Ostalo me Mirek sutra. Pečenje kup. I kruh. Kruha kup. I što rekla mater, uleću samo u Kaufland Fant kup. Otkuda nisi u Kotučina? Ne, nema Fanta, ima pokupovala Raja. Ima dobro. Onaj fant za grakuat, ima za 100 vragu, ali ne ima za ovu. Dobro, to ćemo uzeti sutra u Kaufland. Kaufland, ujutru ća poran, sve ne ujutru sve rano, uvijek na badnji dan pi Kaufland od 6 radi. Poranim, razumiješ, dobro i onda riješim i svejedno će ostaviti meso, ono. Da mi oladi se, hoću ladno pečenje da sjeća. Ja volim ladno pečenje. A bolje? Ja više volim ladno pečenje. Gdje ćeš ti? Vruće pečenje ti ne možeš ni sjeći, ne mora biti uredno. Ali je ukusno jest. Ali zato ukusno mi da volim jest. Znam da ma... Ali ne mere sutra, bolje. Sutra neće. Sutra ne mere. Ne, sutra. Uglavnom, eto, pokupali smo sve, da vidiš, mi rekao vam, maćemo ja i ti sad malo do duše nosanja, nije da nećemo. Jel nema ništa iza nas jedalo, jel? Nema. Nema, znači evo ovdje mi rekao sve je tu. Dobre. I sad ćemo ja i ti to lagano, znači jedno po jedno. E, možeš mi ruksak dakle. Ništa, Mirko, mi ćemo ovo sad početi. Pozdrav je Raju, Mirko, nije te bilo u videu, bar čao, pozdrav. Raja. Hvala Bog, nek me nije bilo. Više ja volim ovo nos nego uda po trgovinu. Ne, po trgovinama uda. Ljudi, vidimo se sutra. Svako dobro, narode. Hvala vam na gledanju. Ćao, hvala ćao. Hvala vam, vidimo se.